Opštini Svrljig je izgleda najzad krenulo sa turizmom. Nakon sveobuhvatnih priprema za turističku sezonu u vidu čišćenja turističke table na prevoju gramada i posete direktora Centra za turizam, kulturu i sport prekonoškoj pećini, Svrljig je posetila grupa turista i švedske. Kako je objavljeno na zvaničnom sajtu opštine Svrljig i kako su javili neki svrljiški mediji, turisti iz Švedske, predstavnici Udruženja Srpska sredska organizacija Enčeping, turistički su posetili opštinu Svrljig. Oni su najpre zvanično dočekani u zgradi opštine Svrljig, a primili su ih zamenik predsednika opštine Gradimir Milosavljević i pomoćnik predsednika opštine Svrljig Miroslav Marković, navode ovi mediji. O tome kakvi su zvanični razgovori vođeni sa turistima, kakvi su stavovi zauzeti i zaključci doneti, nema nikakvih informacija. Nakon neformalnog sastanka i obilaska opštinske zgrade, turisti iz Švedske posetili su Centar za turizam, kulturu i sport, sportsko-rekreativni centar Pastirište, kompleks bazena i lokalnu radio stanicu u Bubomaru. Izveštavaju dalje o ovoj poseti svrdiški mediji. I da nije toliko tužno, verovatno bi bilo vrlo smešno slušati i čitati ovakve izvešte o turističkim posetama našoj opštini. Da neki od turista iz Jenče Pinga nemaju veze sa Svrljigom, te da nisu nekoliko svojih prijatelja doveli u posetu, verovatno ne bi bilo ni turističke ture do Svrljiga, jer u Svrljigu ne postoji organizovani turizam. Ali ovde se od svega pravi senzacija, a dobro plaćeni neuki mediji od zgrada u koje se dolazi prave turističke atrakcije. Nadamo se samo da nećemo zanemariti naše stvarne turističke potencijale i u budući organizovati turističke ture obilaska zgrade opštine, zgrade Centra za kulturu i lokalne radiostanice, umest obilaska Prekonoške i Samar Pećine, Starog rada Svrljiga i drugih prirodnih i arheoloških vrednosti koje imamo, jer nećemo daleko dogurati sa turizmom, kao što nismo ni do sada.